Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. Nastavlja se jedna nereformska politika koja se demagoški svaki dan takvom proglašava. I ovdje imamo jedan tipičan primer. Evo, već nekoliko sati pričamo o jednoj potpuno tehničkoj stvari. A to je da li nam trebaju zdravstvene knjižice, da li one treba da budu u elektronskoj formi, da li je to moguće i koliko to košta. Naravno da je to moguće, naravno da sve ima cenu i ona nije tema skupštinske rasprave. Naravno da je pre 3 godine donet zakon i mesec dana preko toga i da nije ništa urađeno da se uvedu te kartice, a postojali su svi uslovi da to već bude završeno. Nego je to posledica jednog opšteg javašluka koji i u zdravstvu, koje je vrlo onako nezgodno mesto za bilo kakav javašluk, je jako izraženo. Prvo, to što nije zakazana sednica mesec dana po isteku važenja zakona je jedna neodgovornost, bilo da je to pitanje parlamenta, odnosno vodstva parlamenta ili pitanje vlade, sve jedno, to je neodgovornost. Oprema kojom se takve kartice rade, oprema kojom su napravljene nove lične karte, je u Srbiju stigla 2003. godine novembra meseca. Kupila je vlada koju sam ja vodio. I ta oprema je, znači, od tada mogla već da štampa sve ono što je bilo potrebno da se olakša život građanima Srbije i da svoja prava ostvaraju na način koji je dostojan 21. veka. Da li treba da se te kartice naplaćaju? Naravno ne. Naravno da ne treba, zato što je to posao fonda koji inače prikuplja velike pare iz džepova građana, opravdano naravno, samo je pitanje zašto se troši taj veliki novac. Čuli smo poslednjih nekoliko meseci neverovatne ove izjave gde fond je uštedeo neke pare. Smanjeni su troškovi fonda. Pa to znači da je neko umro zbog toga što se neko igrao sa narodnim zdravljem. Fond ne može da štedi, nego fond treba najracionalnije da potroši novac koji skuplja od građana da bi lečio te iste građane. Tako da je apsolutno nemoguća varijanta, mogućnost da fond uštedi fond zdravstvenog osiguranja 300 miliona evra i da toliko prebaci penzionom fondu. Zbog toga je verovatno smanjen broj budućih penzionera, zato što ima puno ljudi koji zbog toga neće da dožive penziju. Ono što je mnogo važnije od toga da li ćemo da pomerimo rok za izdavanje zdravstvenih knjižica po novom modelu, je da li ćemo da reformišemo sistem zdravstva. Mislim da se svi slažemo da ovaj sistem nije dobar i da ga treba promeniti. Predlog Nove stranke, koji je deo našeg programa, je da se opredelimo za Beveridžov sistem, koji funkcioniše ne samo u bogatim državama, kao što je Velika Britanija, kao što je Danska i zemlje Skandinavije, nego taj sistem funkcioniše i u Grčkoj, i u Portugalu, tako da nisu samo bogati spremni za jedan takav sistem. Ono što je kod tog sistema najvažnije, to je solidarnost. To znači da svi građani bi imali zdravstveno osiguranje i time se jedna velika noćna mora koja je danas prisutna kod mnogih građana bi bila deo istorije. Da li je plaćen doprinos, da li imam markicu, da li je overena knjižica, šta ako se to desi u pola noći, onim danima kad se plaćaju doprinosi, da li će me primiti, da li me neće primiti. Mi po istraživanjima javnog mnjenja, koje naravno daju mnoge podatke, pa i podatke o tome koji su strahovi dominantni kod građana, više od 20 godina imamo strah od nemogućnosti lečenja, zbog toga što ljudi nisu sigurni da će imati osiguranje, da će moći da se leče i prelaskom na Beveridžov sistem mi bismo taj ogroman veliki strah kod naših građana poslali ponovo u istoriju. Dakle, da se bavimo ozbiljnim poslovima, ozbiljnim reformama, a zdravstvene knjižice ovakve ili onakve će biti
posledica tih reformi, a ne uslov, kao što se ovde kaže. I posebno je besmisleno da se kaže da je to uslov Evropske unije. Ne postoje uslovi Evropske unije, nego mi treba da ispunimo standarde koji su neophodni da bismo postali deo te integracije. Hvala, gospodine Živkoviću.